Milica Mitrović saopštila je da se pomera početak realitija Elita. Milica Mitrović, direktorka programa televizije Pink, oglasila se na svom Instagram profilu i saopštila novu odluku vezanu za početak realitija Elita. Naime, produkcija realitija Zadruga, koja se popularno naziva Veliki šef, donela je odluku da realiti počne dan ranije. Veliki šef je upravo doneo odluku. Elita kreće u subotu 2. septembra od 21 čas. Čekamo vas, saopštila je Milica Mitrović. Odluka je, kako navodi Pink, doneta zbog velikog nestrpljenja publike. Verni gledaoci su žalili da reality počne u subotu, a ne u nedelju, kako bi mogli da prate veliko otvaranje celu noć, jer je ponedeljak radni dan, pa to ne bi mogli.